Roll it. Vi har det befallet. Jeg lager en til mig, kokke, så har vi politik. Vidimo sve čeras, budi dobar u školi. Srbija je mobiliše koaliciju zbog okupljanja građana u opštinama u kojima je pobedila opozicija i pokušava da zastraši građane kako bi poništila demokratsku volju. Ljudi koje smo ubacili, oni moraju mnogo više da provociraju na nasilje. Tako je da se to raspali. I što kaže tvoja mama no? A ne znam, da li istina? Nema pitanja o mom poslu. Ne. Ne. Politizuju decu. Dobro je što ste pozvali na kontraprotest. Volao bi da ovaj put Pajanta svinja Milošević. A trebalo bi to raditi kao na Čauševskom. Hoću da razgovaram s tobom. Sad čekaj da završim razgovor.